Pozdravljam vas sve od srca i večerašnja tema je transgeneracijska transmisija. Jedna velika i važna tema koja neće moći da bude obrađena cela i celokupna, ali se iskreno nadam da ću vam približiti koncept transgeneracijske traume, možda vas inspirisati malo da razmišljate o svojim životima, da razmišljate o kvalitetu svog života i možda ova tema donese neke nove uvide i možda razbistri neke dileme koje ste imali. Večeras jako dragocena tema, jako interesantna tema, tema koja je dugo bila rezervisana samo za one ljude koji su bili okrenuti metafizici, metafizičkom, nečemu što nije bilo podložno nauci, naučnim istraživanja. Međutim, divna stvar u svemu je što živimo u vremenu u kome i nauka doseže neverovatne visine i u tom smislu mi danas o transgeneracijskoj transmisiji možemo da pričamo na potpuno drugačiji način. Znate šta, teško može da se priča o transgeneracijskoj traumi, a da se ne spomene Jung, Carl Jung, koji je prvi kao Freudov saradnik i Freudov kolega, polako ulazio u arhetipsko, u kolektivno, razumevajući da postoji nešto mnogo, mnogo veće od čoveka, mnogo kompleksnije od onoga što je do tih godina nauka govorila i nudila. I tako danas imamo epigenetiku, naučnu disciplinu, epigenetika u biologiji i genetici proučava nasledne promene koje nisu uzrokovane DNK sekvencom. Šta to znači? To su nasledne promene u genima čiji uzrok nije promena u DNK nizu. I uopšte ta epi znači iznad, preko, epigenetika, nešto više od genetike. Zahvaljujući epigenetici danas mnogi naučnici, nemojte da zaboravite da možda niste do kraja ni znali, ali imamo vrlo dva moćna na svetskoj sceni naučnika koji se bave razumevanjem epigenetike i šta to za čoveka znači. Jedan od njih je Joe Dispenza, ali mnogo bitnije je Bruce Lipton. Evo, u tom smislu, ako želite da saznate više, da pročitate više, možda bi bilo dobro da pročitate knjige Brucea Liptona, koji je zaista jedan od najvećih stručnjaka u oblasti genetskog inženjeringa, koji se bavio uopšte razumevanjem šta to na nivou čoveka znači i šta nam je sve epigenetika donela. Znate šta? Za nas je važna ova uvertira o epigenetici, zato što do sada mi smo znali i ono što su nas učili, naše generacije, da se genetikom prenose neke fizičke osobine i možda neke preduslovi za razvoj nekih bolesti. Međutim, naravno da danas, nakon toliko vremena, epigenetika dokazuje da se nasleđuju i osim ovoga što sam rekla, i sposobnosti, iskustva svih naših predaka. Naravno, to ne ide sekventno, uvek u regularnom nizu, a to znači da nekada neku generaciju možda na neki način malo i preskoči sve ovo o čemu ćemo pričati, ali kad tad u tom nizu potomaka možemo da kažemo da je nasleđe danas mnogo jasnije i kompleksnije. Morala sam da napravim ovu uvertiru zato što danas pričamo o transgeneracijskoj traumi i zato što ću vam dati možda neke primere. Jedan ću vam dati iz moje prakse. Trudit ću se da ne otkrivam previše ličnih informacija, ali do tada možda ne bi bilo loše i da definišemo šta u stvari transgeneracijska trauma jeste. Ono što bi bilo dragoceno je da vi podelite vaše iskustva i da možda ja malo čujem kakav je vaš odnos prema razumevanju transgeneracijske traume i da li ste i vi nešto slično doživeli. Transgeneracijska trauma je prenošenje emotivnog, fizičkog i socijalnog bola na potomke. Šta to zapravo znači? Socijalni bol bilo bi siromaštvo, bile bi neke
neke nevolje koje je porodica doživljavala usled bilo kojih uzroka, da su ih ti uzroci vodili jednom lošem kvalitetu života. No, ajmo da krenemo iz početka. Na mikronivou, transgeneracijsko je i ono što na nivou uverenja onoga čega je roditelj svestan prenosi svome detetu. Vidite, neće o tome da se priča kao o transgeneracijskoj traumi u smislu zato što je to nešto što je u svesnom, zato što je to nešto što znamo, ako je naša majka imala loše iskustvo u braku sa našim ocem, ona prenosi verbalno, ponašajno na razne načine određene poruke koje mi usvajamo odrastajući u takvom porodičnom ambijentu. To je lakši deo priče, ali transgeneracijski podrazumeva nešto mnogo veće i mnogo dublje. Traume koje nisu imale način da se adekvatno ispolje, koje nisu imale način da se procesuiraju, ostaju utisnute i potisnute u porodičnu atmosferu, u ljude koji su je proživeli, osobe i porodicu ili članove porodice. Vidite, taj otisak trauma, proživljenih trauma, mi najbolje, i to znate da vrlo često kada se priča o transgeneracijskoj traumi, nažalost priča se o Drugom svetskom ratu, priča se o holokaustu, ali ne samo o tome, nego uopšte ratnim traumama i sve ono što su ratne traume podrazumevale, da ne nabrajam sada. I vrlo često, znate i sami, da ta istraživanja nakon Drugog svetskog rata su pokazivala da su generacijama nakon toga ljudi nosili ne samo verbalne priče, nego kompletan jedan emocionalni doživljaj članova koji su preživeli te teške traume. I ima jedan interesantan izraz u toj priči o transgeneracijskoj transmisiji, a to je da su se upravo porodice tih ljudi pod ratnim traumama i koji su nosili to nasleđe, imaju jedan tako metaforički naziv, žive sveće. Zašto žive sveće? Kao sveće, jel kao jedno nasleđeno, jedan nasleđen materijal koji ne pripada generaciji, možda ni kontekstu, ni vremenu kome se nalaze. Zato je jako važno napomenuti da ta transgeneracijska transmisija je vrlo često teško uhvatljiva. Transgeneracijska transmisija ide kroz nesvesne procese. Vidjet ćete posle kroz primere. Ali evo do tada da vidim malo šta mi pišete. Da čujem malo vaše komentare. Iskustva potomaka ostaju kao jedna vrsta otiska na generacije. E sada, šta je bitno? Vrlo često i teško je i uočiti transgeneracijsku traumu. Možda nije loše da i o tome pričamo kako i na koji način se uočava uopšte transgeneracijski prenos. Zašto? Pa zato što pogotovo je teško uočiti taj transgeneracijski prenos u porodicama u kojima se krilo, u kojima je bilo porodičnih tajni, u kojima, recimo, nema više živih članova koji bi mogli da ispričaju priču i da daju više informacije o tome. Ali donekle u psihoterapiji postoji način i za to. Ja inače lično ne preferiram, ja nisam neki ljubitelj porodične sistemske terapije, ona naravno je dobra, ima svoje mesto. Međutim, u mojoj edukaciji za psihoterapeuta sećam se da je naša profesorka bila porodični sistemski terapeut i onda smo učili jednu jako dobru tehniku. Ta tehnika se zove genogram i evo ja vam sada već govorim, na primjer, jedan od načina kako možete sami da napravite eksperiment. Naravno, ne ukoliko postoji u vašem životu neki narativ koji je težak, ako postoje neke teskobe, ako ste već u psihoterapiji, naravno to ne treba da radite sami. Ali na nivou nekom površnom možete da krenete nizom svojih predaka i da vidite kakve su živote živeli tetke, ujaci, ko je za koga bio udat, oženjen,
kakve su živote imali. Možda nije loše da malo pričate sa vašim živim bakama, dekama, roditeljima, ako su vam živi. Da pričate malo o njihovim životima, da malo steknete sliku i da stvorite neku sliku o tome u kakvoj atmosferi ste odrastali. Zašto je, genogram je jedna tehnika, naravno, koja se prorađuje u psihoterapijskom settingu, znači zajedno sa psihoterapeutom. Međutim, ako se sećate, u prethodnim live-ovima sam vam pričala dosta i o jednoj tehnici koju ja radim samo na retritovima, to je tehnika koju ja ne radim u mojoj kao metod, ali radim porodične konstelacije kao jednu tehniku koja može jako puno dragocenih uvida da pokaže kada je u pitanju transgeneracijska transmisija. Možda ne bi bilo loše, evo sada prvo malo da čujem, da vidim da li vi imate neki komentar, da li ima nešto što biste voleli da podelite. Kaže nam Suzana, kako se nositi sa time kada roditelji ne žele da otkriju neke traume, da li su te informacije potrebne za isceljivanje nama koji smo eventualno nasledili njihovo iskustvo, emocije. Znate šta, evo sada te dobre priče o tome na koji način uočiti transgeneracijsku traumu. Vrlo često ljudi dođu u psihoterapiju i kažu da uopšte ne razumeju zašto se osjećaju kako se osjećaju, da ono što osjećaju nije u skladu sa njihovim životnim iskustvom. Ali znate kako to ima smisla? To je jedna priča koja jako je važna napomenuti, a to je da ako epigenetika kaže da mi nasleđujemo razne sposobnosti, ali i emocionalne iskustva naših predaka i da to ostaje kao neki zapis u našim aktivnim i pasivnim genima, to ne znači da će se to nužno biti isprovocirano i da će se to pokrenuti i aktivirati. Dakle, vrlo često u paralelno u našim životima desi se nešto što aktivira dodatno pojačano neka naša osjećanja, neki odgovor na neko naše životno iskustvo, ali znaćete, možda ćete moći da pretpostavite da nešto nije okej, tako što ćete osjetiti da ono što osjećate, što nije prijatno, što vas tišti, blokira, nekako nije adekvatno onome što proživljavate. Koliko god da je u pitanju neka teskoba, neka nelagoda, možda neki i zaista neki objektivan događaj. E tada je vreme da malo razmislite o tome šta se dešava. To je tipično recimo za strahove. Vi izrada imate situacije gde se ljudi nose od ranog detinjstva, od ranog perioda strahove koji nekako nisu uvremenjeni, ne pripadaju traumatskom iskustvu same osobe. Molim vas, sve ovo uzmite sa rezervom. Procenit će, da biste znali do kraja o čemu se radi, jako je važno da popričate sa stručnim licem i jako je važno da se to precizno izdefiniše. Dakle, transgeneracijska trauma predstavlja preneta emocionalna iskustva kroz odigravanje u porodičnoj dinamici i u našem životnom narativu. Znate šta, nekada te, ja ću vam to reći, iako možda nije, nekako verujem da bi mnogi vodili računa o tome, ali evo ja bih to podelila sa vama. Vrlo često u porodicama, kada je prisutno puno mentalnih izazova, pa možda i psihijatrijskih poremećaja, a da se ne zna odakle, da recimo nije bilo u porodici nikada, ni sa jedne strane, vrlo često pretpostavimo da možda nije bilo mentalnih izazova i poremećaja, ali je bilo nekih transgeneracijskih trauma koje su se toliko prenosile kroz generacije, da je jedna generacija morala na neki način da plati taj ceh. Možda ovo zvuči malo robusno, nadam se da ne, ali evo, ovo je sve u cilju toga da stvorite negde sliku o tome šta transgeneracijska trauma predstavlja. Opet ponavljam, ja sada nisam stavila akcenat na nešto što je jako duboko, jako teško, jer, a to su ratovi,
ratna silovanja, silovanja, fizička zlostavljanja, smrti dece, kidnapovanja, incesti. Verujte, jako puno toga se proteže u generaciji kroz pretke. Mi ne moramo da idemo toliko daleko, niti to radimo. To rade konstelacije kao tehnika. Zato ja kao psihoterapeut vrlo obazrivo se odnosim prema konstelacijama kao tehnici u radu sa transgeneracijskom traumom. Mislim da je dragocena, ali da je jako bitno ko radi tu tehniku i da se mora jako obazrivo raditi. Daniela pita, da li somatic experiencing može da reši deo takve traume? Znate šta, telo jeste korelat psihe, ali možda ne do kraja i ne na ovaj način, Daniela. Telo može da bude izvor, ono može da bude jedan od elemenata, sigurno da može u nekoj manjoj meri, ali mislim da se ovde mnogo više radi o jednom razumevanju, dubokom energetskom narativa predaka i porodice. E sad, šta raditi kada, recimo, članovi porodice, gde je bilo tajni, gde je bilo porodičnih tajni, gde je možda bilo zabrana da se priča o nekim stvarima, šta tada raditi? E, tada radimo porodične konstelacije. Tada konstelacije kao tehnika zaista pokažu veoma verodostojno čitav jedan niz predaka i šta se među njima dešavalo. Naravno, to odigravaju drugi ljudi i upravo zato ponavljam, konstelacije je jako važno proveriti ko radi, kako radi i da li ljudi koji žele da učestvuju u takvoj jednoj tehnici su ljudi koji mogu da nose to, taj emocionalni teret nečije tuđe priče. Evo, to je neka priča o transgeneracijskoj traumi. Znate šta, nedavno sam gledala jedan intervju jedne mlade glumice na jednoj našoj televiziji koja je jako interesantno rekla da je ceo život osjećala neku tugu. I to mi je zapalo. Zapravo, ja ne poznajem tu glumicu, nisam znala ni ko je. Tek sam kad sam čula sam u prolazu na televiziji i ona je bila gost u nekoj emisiji gde baš pričala o tome da ceo život osjeća neku tugu i da nikad nije znala i razumela zašto je ona stalno tužna i zašto nekako ta tuga provejava konstantno kroz njen život, njena osjećanja i uvek je mislila da je tako možda malo melanholična kao umetnica sklona tim umetničkim melanholijama. Međutim, kroz proces psihoterapije i zapravo priču o transgeneracijskoj traumi negde se došlo do toga šta je nasleđe njene porodice. Jer vidite, trauma traži da se ispolji. To je jedna jako, jako važna rečenica koju želim da čujete. I kad tada ta trauma traži da izađe na svetlost dana? To vam govorim zato što sam u jednom trenutku u svojoj psihoterapijskoj praksi imala jednu ženu od 50 i kusur godina koja je doživjela jednu ružnu i tešku traumu u mladosti. Incestuoznog karaktera je bila trauma jako davno. I iako je njen život bio dobar i potpuno uspešna, fakultetski obrazovana, profesionalno, karijerno, deca, suprug, jedan lep život, jednog dana došla i rekla je, ja želim o tome da pričam, iako sam pričala tada kada je to bilo vreme i kada sam išla u svoju terapiju. Dakle, trauma traži da se ispolji. To mi je jako važno negde da razumete i da se oslobodite tabua priče o psihoterapiji i uopšte o psihoterapiji kao naučnoj disciplini. Trauma traži da se ispolji. Transgeneracijska trauma se upravo i formira kroz to što generacije ili naši preci koji nisu imali mehanizam, nisu imali način da oslobode, da procesuiraju svoje traume, oni to prenose kao iskustvo kroz svoje generacije. I psihološki, u psihodinamskoj teoriji, mi to zovemo, čak i geštaltisti imaju jednu jako dobru reč, jedan jako dobar izraz, kažu unfinished business, nedovršen posao. A u stvari se ovde radi zapravo o jednom nasleđu nedovršenog psihološkog zadatka. Taj zadatak nije samo emocionalan, on je nekada bude i životni i pričat ću malo sada o tome. U međuvremenu bih želela da vidim šta mi pišete.
Samo molim vas da vam napomenem. Sada, vi koji ste u live-u, ovo je live stream, gledat ćete i slušate ovaj live ovako, dragi moji. Međutim, ona neće se nalaziti više na mom Instagram profilu. Imaćete prilike, ja ću to kačiti na Instagram, da gledate ponovo, uvek iznova, koliko budete želeli puta, da odslušate ponovo ovu priču o transgeneracijskoj transmisiji na mom YouTube kanalu. E, da čujem, sad ste mi nešto pisali. Kaže Naida, da li se mogu prenijeti na dijete neke tjeskobe i loši osjećaj bez obzira ako nismo nešto prošli i da li je istina da se anksioznost prenosi sa osobe koja to ima na osobu koja nije to imala? Ne, ne baš tako sekventno i ne na taj način, ali da, na dete se mogu preneti tjeskobe i ja ću vam sada ispričati jednu priču klasičnu iz moje terapijske prakse, priču o transgeneracijskoj traumi. Pre jedno 7 ili 8 godina u moj psihoterapijski setting došla je jedna mlada žena sa željom da nekako poradi na svojim partnerskim odnosima, na svom životu. Jako je želela da se ostvari kao majka. Ja mislim da je ona tada bila u kasnim 20-im. I došla je sa tim da nikako da realizuje svoje partnerske odnose, da ima poteškoće da održi neki odnos i tako dalje. Što se tiče kliničke slike, ona je bila potpuno u redu. Dakle, devojka pripada nekliničkoj populaciji. To mi je jako važno da znate. Znači, radi se o zdravoj, zdravorazumskoj devojci koje nekako okolnosti nisu išle, životne okolnosti nisu išle željenim tokom. Ono što je interesantna priča, ona je kroz godine dolazila kod mene u terapiju. Nekada intenzivno, pa malo manje, pa malo intenzivnije, pa malo manje, ali to je trajalo nekoliko godina. U psihoterapijskom radu ono što je bilo dostupno na svesnom nivou bile su stvari koje je psihoterapija kao takva mogla da joj pomogne i da je podrži. Međutim, kako je vreme odmicalo, prolazilo je vreme, ona bi se meni povremeno javljala. I sećam se da se jednom javila i tražila je ponovo da dođe u terapiju. Primila sam je, naravno, i sećam se da mi je jednom trenutku izgovorila rečenicu: ja ne znam čije ja grehe okajavam. Naravno, to je metafora, ničije grehe mi ne okajavamo, nego nekada je možda vreme da vidimo o čemu se radi u toj našoj porodičnoj dinamici i šta je to. Ne zato da bismo gledali u šolju i u kristalnu kuglu, nego da razumemo čitav jedan emocionalni okvir porodice iz koje dolazimo. Ok. Kada je to izgovorila, ja vam priznajem, za mene je to, ona je to šaljivo rekla. Jako mi je draga bila jedna jako vesela, pametna, slatka devojka. I sećam se da mi se tada upalila lampica i tada sam počela da razgovaram sa njom o tome šta ona zna o životu svojih roditelja. Skraćujem priču. Vidite, pre nego što je oženio njenu majku, otac je dugo godina bio u vezi sa jednom ženom koja je ostala trudna sa njim, ali on to dete nije želeo i nije želeo tu vezu. On je zapravo bio na izlasku iz tog odnosa, iz te veze. On se sa tom ženom razišao, ali je žena želela da rodi to dete samovoljno, bez saglasnosti i bez želje da ga pritiska, niti ga ikad pritiskala, niti je ništa od tog čoveka tražila. To dete se rodilo i kada je dete imalo 6 ili 7 godina, ona je prosto javila mu je da je rodila dete i rekla je da je to njena želja bila, da on nema nikakvu obavezu prema tom detetu, ali eto da zna da on ima svoje dete i da je to dete iz dugogodišnje veze. Pazite, evo vam transgeneracijske transmisije. U međuvremenu, otac moje klijentkinje oženio je njenu majku, rađa se ona, prolazi vreme, oni znaju, oni njoj ipak u nekom trenutku saopštavaju da je otac iz prethodne dugogodišnje veze ima dete. Međutim, majka, ta druga žena, majka moje klijentkinje, nije dozvolila
ocu da se to dete kontaktira, nije dozvolila nekako, ne bukvalno, ali nekako je oko toga stalno bila teskoba, nisu želeli nije želela da postoji kontakt sa tim detetom, otac njen je pratio to. Šta se dešava? Ta moja klijentkinja, ja sam je poslednji put videla pre nekoliko godina, tada je već gazila 30. već, 33. četvrta. I dalje je bez dece, bez braka, iako to strašno žudi i želi. Čak i ta naglašena žudnja koja do te mere i toliko daleko ide, sada razumete odakle ide. U krajnjoj liniji mogao je da se napravi kontakt između dvoje dece. Znate i sami da za sve ima rešenja. Neću da ulazim u tuđe sudbine i u moje vrednostne sisteme i neka moja moralna načela. Ali shvatite, prvi kosmički zakon je priznati ono što jeste. Ta žena ništa od tog njenog oca nije tražila, osim samo saznanje da postoji dete. Možda je obaveza tog oca ipak bila da na neki način spoji tu decu i da ćerka zna i da upozna svoj rod, svoj gen, ali to se nije desilo. Dakle, niti je to dete priznato, niti je dozvoljeno da deca naprave kontakt. Ne znam šta se sada dešava, možda su se stvari promenile, život ide. I sećam se da sam tada tako jasno videla zašto ta mlada devojka nekako ne može napred. Jer to nije stvarno bilo da nje lepa je, obrazovana, situirana. Zaista je sve bilo tu, a nekako ništa se nije dešavalo u skladu sa njenim željama. Evo, ovo bi bio jedan prikaz transgeneracijske traume i zapravo onoga kako te emocije očeve, jer vidite, ta krivica koju je verovatno negde intimno otac osjećao, je ona osjećala ali kao potrebu da kao ta krivica koja je prenošena između ostalih stvari, da ne otkrivem sve o radu, se odnosila između ostalog na to i na to što ona se stalno osjećala neadekvatnom. Konstantno je imala osjećaj da sa njom nešto nije bilo u redu. Sa njom je sve bilo u redu. Nije bilo u redu to što nije priznato postojanje tog drugog deteta i što dvoje dece koji nose isti genski zapis nisu na vreme spojena i nije validiran život. Nije validiran život. Nije validiran život tog deteta iz prethodne veze. Naravno, ovo sada zvuči, vidite, ja sam jako žena od nauke, zato sam se opredelila za naučnu disciplinu, a ne za ezoteriju, iako je lično volim. Međutim, ja ne kažem da je to razlog zašto moja klijentkinja nekako nije realizovala svoje žudnje. Ja vam samo opisujem šta je transgeneracijska transmisija, odakle tolika njena žudnja za porodicom već u ranim 20-ima. Itd. itd. Evo, to bi bila jedna priča o transgeneracijskoj transmisiji. Sećam se da nakon svih tih priča, iako je ona meni rekla da zna da postoji dete iz očeve prethodne veze, i kada sam je pitala, pa zašto, pa li znate ko je? Pa ona kaže, znam, pa zašto, ili niste poželeli da kontaktirate? Pa ne, pa i tako dalje. Moj topao savjet su tada bile konstelacije. Moj topao savjet tada je bio da neko u nizu porodičnom ispravi delimično osjećanja oko tog porodičnog narativa. I sada dolazimo do onog mesta o kome sam htela da vam pričam, a to je da mi u psihoterapiji, to vam se zove u engleskom jeziku transitional character ili tranziciona persona ili nekako meni je to jako robusan naziv. Ja to uvek volim da kažem da uvek u nekom porodičnom nizu desi se neki probuđena osoba, osvešćena osoba koja shvati da nešto u porodičnom ambijentu malo dublje nije u redu, u nekom narativu životnom nije u redu i počinje da radi na sebi i da nesvesno procesuira, da svesno kroz razumevanje nesvesnog počinje da procesuira sve one traume porodičnog narativa
koje nisu adekvatno procesuirane tada kada im je bilo vreme. Evo, ovo je, imam još par nekih stvari koje bih želela da vam kažem, ali da vidim da li imate neka pitanja i da vidim malo šta mi pišete. Recite mi, molim vas, trauma se dogodila kod osobe dok je bila mlađa dosta, videla je roditelje dok su imali odnose, radili su to pred decom. Da li to može ostaviti traumu u odraslom dobu? Ne samo, naravno, apsolutno, to ne ostavlja samo traumu u odraslom dobu, nego ostavlja i jednu ozbiljnu posljedicu u psihoseksualnom razvoju deteta i te osobe. O da, to može da bude veoma, veoma nezahvalna trauma koja se manifestuje na mnogo različitih načina, ali to je neka druga tema. Danas pričamo o transgeneracijskoj transmisiji. Evo jedan dobar primer. Tihana nam kaže, imam slučaj sa mojom ćerkom, rođena je 19 dana nakon što je poginuo moj brat. Tihana, primite moje saučešće, iako je bilo davno. To su velike traume smrti roditelja, smrti dece, smrti braće, sestara. To je također nagli gubici. To su sve traume koje se prenose dalje kroz generacije. Danas, nakon 18 godina, ona doživljava anksiozne napade, strahove. Zanima me, može li to sve biti okidač njenih strahova? Tihana, bilo bi veoma neprofesionalno s moje strane da vam kažem da je to jedini uzrok, ali razumevajući transgeneracijsku transmisiju, ona je ovdje malo bliža. U kom smislu? U tom smislu da dete od 19 dana funkcioniše po principu zadovoljstva, nezadovoljstva, utehe i negovanja. Dete osjeti, tada je majka ključ svega. Postojanje deteta zavisi od psihološkog i emocionalnog postojanja majke. Tako da budite sigurni da vaša tuga, vaša patnja, vaši strahovi i sve ono što ste osjećali tada, negde mi to sada naravno nauka objašnjava kroz limbičku koregulaciju, ali da ne pričamo o tome da... Druga je tema da jednim delom budite sigurni da se negde u ćelije vašeg deteta suptilno uvuklo sve ono što ste vi prolazili i osjećali jer je u pitanju vaš brat. Tako da ne kažem da je to uzrok, ali je negde verovatno trag ostao nakon čega je možda nešto iz njenog ličnog iskustva trigerovalo. Setite se ono što smo rekli. Pasivne, aktivne gene, da oni ne moraju da se aktiviraju, ali vrlo često jer je život nepredvidiv, ima jako puno ups and downs, vrlo često se desi da nešto aktivira to transgeneracijsko nasljeđe, vrlo često. Da vidim šta mi pišete. Evo, kaže Dragana Radovančev, hvala na ovome. Upravo sam htjela da pitam da li sprem onog koji plaća ceh postoji način da neko radom na sebi prekine taj niz. Apsolutno, ja to zovem, meni se ne sviđa taj izraz transitional character ili neko ko je... Ne znam ni kako bih to sada vam prevela na srpski, ali u svakom slučaju nekada transgeneracijska trauma preskoči generacije. Nekako ne desi se kroz generacije neko malo osvešćeniji i spremniji i svesniji i promišljajući. I znate, vrlo često se ta transgeneracijska trauma nekako multiplikuje na druge načine, ne nužno na gore, ali nekako kvaliteti života se ne menjaju. I onda se tako desi, ja to zovem jedna probuđena persona, probuđena osoba u porodici. Nekada to krene od malog deteta, verujte, nekada dete, samo vidite da se rodilo dete drugačije energije, drugačijeg narativa. U mojoj porodici, mog nasljeđa, to je bila moja mama, koja sad već isto ima godina, ali pazite, to su generacije pod ratovima, pod traumama, Goli otok i tako dalje. I moja majka koja je, ja uvek kažem da je moja majka svetlo bila njene porodice,
pa i moje, da zapravo naše svetlo i danas je to. Mama, ne znam da li gledaš. Ok, ajde da vidim šta mi pišete. Vidite, ima jedan deo koji nije baš lak za uočiti, a to je taj prenos, ta transgeneracijska transmisija, ona pripada mnogo više nesvesnim procesima nego svesnim. I ti nesvesni procesi vrlo često, mi tu u psihoterapiji imamo tačne izraze za to, ti izraze su self-object diferencijacija, parentifikacija. Znate, evo jedan od primera, ako se sećate, nedavno nam je bila tema parentifikacija, kada dete preuzima ulogu koja mu ne pripada, pa i to je negde na neki način neka transgeneracijska trauma gde se kroz neadekvatnu majku ko zna šta je isprojektovao, neki nedovršen biznis, i onda dete praktično postaje roditelj svom roditelju kao jedan transgeneracijski zapis koji se u toj porodici dešava na taj način. Opet ponavljam, nije loše da malo popričate sa svojom porodicom, bar sa onim članovima koji su još uvek sa vama, koji su živi, da popričate o tome i da vidite kako su živeli, na koji način su živeli, odakle možda neki strahovi. Sedite, zapišite, možete i ovako proizvoljno, sedite pa razmislite gde vam je u životu najteže, gde su vam blokade, čega se najviše plašite. Ako se plašite zmija, a niste imali iskustvo sa zmijom i nikad je niste imali kontakt, pa onda pitajte, vidite da li se nekad neko plaši, da li je nekad nekog. Napravite jedan mali eksperiment. U svakom slučaju, ovo je ono što sam za vas pripremila danas kada je priča o transgeneracijskoj transmisiji. Postoji mnogo primjera iz prakse. Ja sam vam navela jedan. Postoje mnogo teži primjeri, mnogo bolnije priče. Ali ovaj live nije u funkciji toga da pričamo o tuđe boli, nego da nekako inspirišem vas, da vam malo dočaram, nadam se da sam uspela, o tome šta je transgeneracijska transmisija i kako psihoterapija danas to razume. Vidite, mnogi psihoterapeuti, pogotovo oni orijentisani na ovde i sada, neće se baviti time na taj način. Ali ja lično kao psihoterapeut, iako okrenuta nauci i naučnoj disciplini, ne mogu a da odbacim jedno razumevanje onoga što sada već i polako nauke dokazuju, možda polako, možda to još uvek nije precizno, ali negde zaista treba da razumemo da smo mi svi jedno, da sve ono što ja radim utiče na vas, ali i ono što vi mislite, radite, govorite, utiče na vas i na mene i na ljude oko vas. Prema tome, možda malo više svesnosti u ovom našem životu, možda malo više svesnosti o tome šta ćemo i odluci o tome šta ćemo mi budućim generacijama da prenosimo. Ja često kažem, i vrlo, nekada malo poetski to zvuči, da hrabrost često, zbog te transgeneracijske traume, često preskoči mnoge generacije. Ali možda možemo da odlučimo da mi budemo ta generacija, da mi budemo taj transitional character ili ta probuđena osoba koja će da prekine porodični niz. I da ne ide mnogo u prošlost, nego da odluči da kaže, ok, ako je do sada narativ moje porodice bila tuga, bila bol, sputavanje, sprečavanje, sada idemo drugačije napred. Naravno, na tom putu ne možemo da budemo sami. Tu su naši terapeuti, tu su ljudi koji rade sa ljudima, tu su mnoge tehnike. Za sve u životu ima načina kada čovek hoće i kada želi. Nadam se da ste uživali, nadam se da vam je prijelo, da sam uspela malo da vam dočaram. Mnogo više o svemu možete pročitati i razumeti kroz knjige Joe Dispense, Bruce Liptona. Mislim da je nedavno izašla jedna knjiga, baš se zove Transgeneracijska trauma. I malo proguglajte, pronaći ćete ono što vas zanima.